Mali Laza. Što ne spava mali Laza? Čeka sedog Deda Mraza. Da li će pored jelke stati i poklone njemu dati? Pa kroz prozor Laza gleda kad će doći snežni deda da poklone njemu preda. Tako Laza dedu čeka, on dolazi iz daleka. Put je klizav i pun leda, malo kasni snežni deda. Pršti, pršti bela staza, evo Lazi Deda Mraza. Doneo mu belog medu, zato Laza voli dedu.